Vidjet ćemo kako će se situacija odvijati, zato kažemo vrlo je bitna ta podrška od države, dakle da se transferi lokalnim samoupravama ne obustavaju, čak naročito opštine na jugu, jugoistoku, dakle one siromašnije opštine, ne samo na jugu, jugoistoku, nego u cijeloj zemlji, dosta zavisi od tih transfera sa republičkog nivoa, tako da je zato bitno da one ne ostanu bez prihoda. Negde taj porez na zarade čini i do 20% prihoda lokalnog budžeta, tako da je zaista jedan ozbiljan udar i moramo na to da mislimo. I s druge strane, bitno je da sad svi budemo solidarni, odnosno da privreda koja to može da priušti, da donira, da kroz donacije podrži lokalne samouprave i zbog toga je Navedi pokrenuo platformu za donacije preko koje se javilo već više od 40 lokalnih samouprava sa svojim potrebama. Vaša procena što se transfera tiče, hoće li se tu nešto menjati kad su iznosi u pitanju? Vidimo po analizi Fiskalnog saveta da će biti dodatnih 10 milijardi dinara transfera. Nadamo da će to sve biti realizovano u što kraćem roku da bi lokalne samouprave mogle da funkcionišu, ali kažem, Fiskalni savjet je rekao da nedostaje bar još 5 preko toga, 5 milijardi dinara, tako da zato urgiramo za taj fond koji će dodatno obezbediti ta sredstva, jer zaista lokalne samouprave imaju svoje obaveze i to je prva tačka kontakta građana i privrede s državom i zato su iz, nažalost, sad već vidimo u komentare negativno prema lokalnim samoupravama da su one tu nešto krive i da nešto rade što nije dobro, ali s druge strane moramo da imamo u vidu da su one dobile preporuku sa državnog nivoa da obustave neka plaćanja koja sada nisu urgentna i da postupaju po tome što pravi problem pre svega privrede, to su pre svega plaćanja ka privredi i ne bi bilo dobro da se stvori taj jedan lanac nelikvidnosti, odnosno ako lokalna samouprava ne plati jednom preduzeću, pa to preduzeće ne može da plati drugom preduzeću za već obavljene radove, onda se stvara taj lanac nelikvidnosti i to bi bilo dobro izbeći, zato je potrebno da transferi budu onoliki koliki su zaista i potrebni i da ne kasne.